U cilju izlaska u susret svim građanima u rešavanju problema distribucije pijaće vode, javno komunalno preduzeće Vodovod Šabac je počeo da sprovodi novi model finansiranja širenja vodovodne mreže. Zajedničkim učešćem u finansiranju radova građana i javno-komunalnog preduzeća Vodovod, radovi u Maloj Vranjskoj u Maksimovića Mali su u toku. Izuzetno nam je važno da što veći broj naših sugrađana dobije zdravu pijaću vodu. Upravo zbog toga doneli smo odluku o novom modelu finansiranja izgradnje vodovodne mreže. Naime, Vodovod će u narednom periodu zajedno sa građanima raditi na širenju vodovodne mreže i upravo smo zato danas ovde. Dakle, ovo je prva akcija, zajednička akcija građana i javnog komunalnog preduzeća Vodovod. Nov model podrazumeva da Vodovod pokriva samo osnovne troškove, troškove materijala, dakle te troškove finansiraju građani, a svi ostali troškovi padaju na teret Vodovoda. Kao što sam rekla, izuzetno nam je važno da širimo mrežu, vodovodnu mrežu u gradu i da što veći broj naših građana dobije zdravu pijaću vodu i upravo zbog toga smo i doneli ovakvu odluku. Nedostatak pijaće vode je veliki problem za meštane ovog sela i priključenje na gradski vodovod je jedino dugoročno rešenje. Ovo nam je stvarno sad dobro došlo. Do ovih godina smo imali problema i sada su bunarevi presušili. Nemamo pijaću vodu, nemamo za stoku. A da smo mogli pre skupiti novac, bilo bi bolje, ali šta da radimo? Sad smo skupili pa smo uložili, evo došlo je da se sad izvode radovi. Nadamo se da ćemo uskoro priključiti i tako. Zahvaljujemo se opet. Jedna smo čekali, isplatilo se. Novi model finansiranja proširivanja vodovodne mreže nailazi na dobar odjek od građana i svim zainteresovanim za ovaj način rešavanja problema javno-komunalno preduzeće Vodovod će izaći u susret po utvrđenoj dinamici radova.